Dragi i poštovani gledalci televizije Politika, dobroveče i dobrodošli po 106. put u najbolju emisiju u Jugoslaviji i jednu od najboljih na svetu. To je zato što ja uvijek imam najboljeg sponzora, najbolju kravatu, najbolje goste. Evo sa moje desne strane jedna od naših najboljih sportistkinja u posljednje vreme. Dama koja je bila treća na svetu i treća u Evropi, a bila i druga u Evropi, 8 puta prvakinja Jugoslavije. Uopšte maksimalna i neodoljiva, delo je ovako krhko i prosto da je čovjek u mraku, ko zna šta uvredi, mogla bi da ga sredi. Evo recimo mene za pola sekunde, a neke rmpalije za možda 20-ak sekundi. To je Tatjana Petrović zvana Tanja. Tanja, dobroveče. Vi ste prvi put u Minioksoviziji, naime, meni je drago, pošto se mnogi gosti ponavljaju, jer mala nam je zemlja, pa malo ima ovako popularnih i vrednih ljudi i značajnih. Kako se osjećate u Minioksoviziji? Prijetno, vidim i poznanike u publici. Hvala vam na pozivu, na komplimentima. Ste gledali neko od emisije ranije? Ja sam gledala, sam naočito ne ranije, u zadnje vreme nisam, ja sam bila na pripremu Ivan Beograda, ali vrlo je lepo ovde. Stavimo novo u tvojoj radikalnoj stranci, u tvom poslaničkom klubu, uopšte? Pa, sve je novo. Sve je redovno. Stranka se reorganizuje, računamo da pobedimo na sledećim izborima. Pošto sam ja bio sportista, znam kako je teško socijalistima, uvek su do sad pobeđivali bolje od sebe. I njih dvoje to znaju. Čovjek se nelagodno osjeća kad pobedi boljeg od sebe. E pa sad je vreme da mi bolji pobedimo. Koja je tvoja disciplina bila, nešto se ne sjećam, da li smo to pričali? Atletika, ali nam se disciplina baš. 1500. I koliko si postizao? Oko 1500. Ne, 1500, ali koliko minuta mislim ti je trebalo? Ba, trebalo mi je dosta. Nisam bio vrhunski sportista, ali sam se i od srca bavio atletikom. To mi je drago. Jedno sam pobedio dva momka iz Ćuprije koji su bili bolji atletičari od mene. Posle su postali reprezentativci. Ali tad je atletika bila jako siromašan sport, baš kao i sada. Recite mi, Tanja, možemo li da iskoristimo Minioksoviziju da recimo apelujemo na poštenog nalazača da vrati Tanji bicikl? To je bilo prošle godine u otprilike julu mesecu posle mountain bike kupa u Košutnjaku, pa bilo bih vrlo srećna kada bi mi vratili. Evo, iznenadite me. Dakle, dragi gledac, kakav je bicikl, Teget? Marinsko plavi Maxam. Jer ima nešto obeleženo, piše negde Tanja. Izgrban je dosta, ne piše ništa. Izgrban je dosta, jer kad ne sluša, onda ga malo Tanja ovako karate sredi. Napravim bicikl. Nadam se, dragi moji gosti, muškarci, da se slažete da prvo vidimo Tanju malo detaljnije. Jer možemo da vidimo porodice? Pa tri su profesora i dva su pravnika. Pravnik koji se bavi karateom. To sam ja. To sam ja. Tanja je inače završila pravni fakultet, što je ovako, mislim, bitno, gospodin Pandurović još nije završio, tako? Sportisti je obično to teže završio. Nema potrebe. Nema potrebe. Tomo, ti završio građevinsku školu, je li tako? Da. I sam si napravio kuću? Da. Ste vidjeli šta znači, šta radi Tomo? Lepo uzme pa pravi, malo ga je muka natrala, verovatno, nije to samo. Tomo i porodica. Tomo i kompanija. Prave goste uvijek imam. Duki, ne trebam šta ćemo u fakultet, Tanja je završila i sad studira još jedan, jel da? Šta je to? Pisao sam DIF, to mi je želj iz detinjstva, pa rekao da ispunim ovako. Kao ajde baš kad imam slobodnog vremena i tako. Evo ovako, za Tomu Nikolića pitanje koje je postavio Marko Mišković iz Zemuna. Kako ćete to Vuka Draškovića naučiti pameti? Pa, na Vuku su primenjivane različite metode. I sve preživio? Edukacija od strane milicije, onda mešovite edukacije od strane dranica, a ja mislim da ga u Skupštini naučim pameti. To je bio i onaj istorijski govor, mi smo hteli da to večeras prikažemo, ali nažalost snimka izgleda nije vam dala državna televizija. Pa, ne znam da li smo i tražili od njih, ali smo, u stvari ti imaš kod kuće, jel da? Imam i ovaj hit. Idući put ponesi, molim te, kad budeš došao u goste. Idući put biće nešto drugo zanimljivo. Za Tanju još jedno pitanje. Da, Tanju. Samo trenutak. Biljana jedna pita vas, da li ste nekada bili prinuđeni da upotrebite karate veštinu van sportskog terena? To je čuveno pitanje, ovo već pričam, ja mislim jedno 5-6 puta, ali bio sam u situaciji na moju nesreću nekoliko puta. Od toga mislim da je najgroznije bilo na jednom semaforu kod Franša de Perea. Kad je to bilo? 7 dana pred svetsko prvenstvo, tako da sam zaista bila u formi. I kako je bilo ovako? Vi ste bili u kolima, koliko ja znam? Da, sa bratom. Brat je vozio? Brat je vozio, da. Dobro, idete vi lepo polako. I da kažem da smo mi možda
u početku bili krivci da smo pretekli jedna kola, a nismo dali migavac, tako da ovaj dečko iza nas zaista bio prinuđen malo da zakoči. Malo ste ga isekli u stvari. Malo, da, ali vrlo malo. Šta se desilo posle? Zatim nas je on preticao i video je da smo ja i brat u kolima, pretpostavljao je da sam mu ja devojka, pa je razmišljao verovatno, ajde da ih zaustavim, da ih malo maltretiram, da napravi njega malo nesposobnim, predamnom, verovatno je takve njegove razmišljanje bilo. Mi se nismo zaustavljali, mada je on hteo pretica nas, izustavlja nas je rukama, priča je svašta, što nije za ovu emisiju. I mi stali smo na semaforu, oni izašli skoro normalno, izašli smo i mi. I sad moj brat to gleda, verovatno, gleda ovu emisiju i sad budno prati šta ću reći, pošto su par puta u novinama napisali da sam ga ja odbranila, u stvari nije, evo, izvinjam se pred televizijom mom bratu. I taj čovjek je, šta je radio? Htio da vašeg brata malo... Jeste, oni su krenuli da se koškaju malo, on je stavio tu nešto da ih razdvojim, međutim, on je bio strašno agresivan, izgledao kao pitbull terijer, imao je ogroman vrat i... A rekao, beži malo... Jeste, jeste, čak me baš onako malo grubo otera. I šta ste radili? I tu je već vrag odneo šalu. Onda sam ja stala na Vladinu stranu, on je krenuo na nas, tu smo razmenili par udaraca, ja sam ga udarila dva puta nogom, Vlada rukom. I zaista je mogao da se pretvori preko one ograde. Zaista mogu da pogledam, mislim, nije baš bilo toliko smešno i neozbiljno, jer je ograda nije napravljena za pešake. To je kod Franšela. Kod da, mogu da padne dole na autoput, međutim, na svu sreću, prema nama se sručio dole. I on je još dva put ustajao i nasrtao je na nas i na kraju, mislim, ustao da ostane? Da, dva put je ustao. Imali se slabljamo, da? Pa ne znam, zagrevali smo se, pa tek smo krenuli na trening. Ja se začudio kad je tako dobio? Pa ne, što je najluđe, na kraju moj brat se okrenuo nešto da skupi neki novac koji je počeo da leti, jer su nam vrata od kola bilo otvoreno, to smo zakrčili saobraćaj. Čak nam niko nije ni prišao, niti da nas rastavlja, niti nešto da kaže. I on je sad nagrnuo na Vladu i na mene, misleći da ja ne mogu sad tu da se odbrani. Ja sam stala između njih dvojice i onako dala mu do znanja da ću da ga napadnem ako mi priđe. I on je zastoji, gledao i kaže, a dvojica ste, inače bi se ja vas sredio. Posle se okrenuo i otešao. Pa bilo nešto jasno uopšte ili nije? Pa nije, vjerojatno toku testu. Sad možda imam gledao emisiju i... Vada je shvatio da ne može to tako kao što zamislio. Gorane, šta ti sad misliš posle ove pričice? Da li bi prošao i kako bi prošao? Ti da si bio taj koji je izašao i počeo da psuje. Malo čudno, ali... Pa čudno je dosta, ne znam. Ne znaš, a? Pa ćeš da probamo? Ne, šalimo se naravno. Jedno pitanje za Tomu, pa idemo dalje. Nikola te pita, da li ste ponosni što niste bili član Saveza komunista? Pa, ja ne zameram onima koji su bili član Saveza komunista, ali kad je potrebno, istaknem da nisam bio član. Na taj način zatvorim neka usta i tako. A mislim, izdržao sam da im se ne priključim kad nije trebalo i to je dovoljno. A da li veruješ ovima koji su bili ranije? Verujem. Ne, da li veruješ kad ti nešto obećaju, recimo? Verujem, svi predsjednici opozicionih partija nekad su bili članovi Saveza komunista. I tvoji, naravno. Što im ne bih verovao. Dobro. To je izlečiva bolest. Samo dugo traje. Duško Jakovljević pita vas, Srđan sa krsta. Vjerojatno kao sa pevca, sa krsta. Da li je tačno da si frizerka? Nisam frizerka, ali sam završila srednju frizersku školu. Eto, to je jedan ovakav podatak. Znači, vi ste, Tanja, diplomirani pravnik, student DIF-a, diplomirani frizer. Carinski tehničar. Završao sam ekonomsku školu, onda sam... I nižu muzičku, koliko ja znam. Ali ima neka škola, jeste završio autoškolu? Nisam, imam vozačku dozvolu. To... Kako, preko veze? Pa nije, u stvari, to je nevjerojatno. Ja sam požela i testo i vožu iz prvog puta. I ne znam stvarno za šta se to desilo, ali... Pa valjda čuli ljudi, kaže, kako se videla onoga tamo kod Franša i kod odmora, preko puta je druga kafana odmora. Mogla da bude bačan čovjek i tamo i tamo. Za Pandurovića... da, fino ime. Dragana pita, da li je tačno da ti je omiljeno žensko ime Dragica? Za Tomu znam, ali za tebe... Pa verovatno jeste, tako mi se zove supruga. Da vidimo kako se Tomina supruga zove. A, ti se pripremaš za ove emisije strašno. Moja supruga se zove Dragica. Dragica, moja supruga se ne zove Dragica. To je moje omiljeno ime. A, Tanja i nema suprugu, je li da? Moja supruga se ne zove Dragica. Da. Tanja, da li ste vi, u kakvom ste vi stanju? Vidim da ste u dobro stanju, ali mislim... U drugom nisam, inače sam neudata. Dobro. Znači, kakav treba da bude vaš izabranik? Jeste ga već izabrali ili...
treba da je onakav kakav je sada. Znači, postoji. A on će znati ko je. A ja mu predlažem da ima bar jedan dan više od nje. Da. Života mislim. Eko u karateru. I verovatno vam nikad neće udariti u životu šamar, jel da? Neće. To je što ja garantujem. Da ne bi od jednog napravili dva. Dobro večer za vas, Miloš. Htjela bih da vas pozvajim, gospod Mić, da vam poželim puno uspeha kao i do sada u svim emisijama i vašoj porodici. Imate li neko pitanje možda? Imam za gospodina Tomu Nikolića. Evo, izvolite. Mislim šarmantan, inteligentan, ali nekada čini mi se da preterujemo, ne bi bilo loše da se to nekako između njih ti odnosi srede. I želala bi još jedno pitanje da ga pitam. Kada će da sredi Vuka Draškovića, jer to mi je želja, vidim da su duelisti opočili. Sad mi je jasno gde Dragica otprilike pripada jednom ovako... Nikome, nijednoj stranci navijam, mi će isključivati. Šalim se, da. Za vas navijam i za budućnost svih mladih. Fino, da čujemo Tominu u ovoj odbranu. Pa ja imam u režimu Slobodana Miloševića, iako vidim da navijate za njega... Ne. Omaklo vam se i potpuno ste u pravu. Ne, navijam. Nama treba malo više demokratije, režimi nam ne treba. Navijam za pravdu i za bolji život. I ja isto, gospod. Takođe, ali... Alo, dobro večer. Vi ste? Ja sam Branislav Cvečović iz Beograda. Radislav ili Rad... Branislav. Branislav. Branislav, prosto je, dakle, Toma bolje čuje nego ja bolje vidim. Ja bih želeo pre svega vas da pozdravim jer smatram da ste jedna od najvećih legendi ne samo u Evropi nego u svetu. I šire. O kome govorite, o Tanji? Ne, nego vama lično. Pa ja ništa nisam uradio u životu. Ja nisam drugi u Evropi, nisam prvi u Jugoslaviji, nisam nigde. Ništa nemam zvanično, tapio. Bio sam skoro u Makedoniji, pa ljudi vas samo obožavaju. Nosio sam kasete vaših emisija, morao sam da im ostavim. Nisu hteli da me puste bez njih. Ni mene nisu hteli da puste sa čkalim da odem tamo, ali... Dobro. I mene nikako nisu hteli. Evo i Tomu nisu hteli da puste, da. Ali smo... Da vas pitam, izvolite. Dokle će trajati Maksovizija? Trajeće još 28 emisija, naime sklopljen je ugovor na 30, ovo je druga od tih 30, znači još 28, a posle toga vidjet ćemo, zavisi transferi, tu je Tanja, tu je Goran, ko potpisuje, ko ponudi, znate kako, nije to kao nekad, sad ima ova stanica pa ona stanica, to je recimo kao kad bi postoje recimo jedan klub samo u Jugoslavi ili na svetu i da recimo gospodin Pandurić brani u tom klubu, on bi imao vjerojatno platu i ovaj prihod uopšte na 20 maraka, ali pošto ima konkurencija, onda ko da više. Šalim se, bit će mi jednog suvizije. Kažite mi, da li je vaša to prednost ili hendikep s obzirom da se bavite sportom koji ovako na neki način ipak može da se vaš budući suprug plati vas? Kako ćete rešiti taj problem? Pa... Ništa, imaće deca koliko pa ne bude. Da li je to vaša prednost ili mana? Šta vi mislite? Nisam čuli za... Kažem, da li je to vaša prednost što se bavite karateom ili možda mana, ne u smislu nekom ružnom, nego kakav će, da li će, recimo ja, kako bi ja vas zaprosio ako znam da se me bijete ako ne budem dobro? Pa u tome jeste stvar. Dolazi do prirodne selekcije. Pravi konkurenti su samo oni koji se ne plaše. Tako da, mislim da ne bi trebalo niko da se plaši ko je sa mnom. Pa ne, valjda ne delujem tako za strašno. Evo, ako vam ljudi iz sporta ne daju stan, ja bi mogao da vam imam dva stana u Beogradu, a nisam oženjen. Ostavite broj u redakciju. Ja vidim to je to ostavio sam broj, a evo u novostima skoro sam dao oglas, a bez šale, mislim, ovo se ne sam. Ovo su već konkretne stvari. Dakle, Mini Maksovizija zaista obavlja jednu humanu misiju, nalazi bicikle, nalazi bračne partnere. Evo, zato ja kažem uvijek da je to najbolja emisija, a tu su i svedoci u ostalom. Pa upravo to mi se ovih ima hiljadu agencija, rekao, pošto je jedna ova najjačih emisija, ovo je najbolja, mislim, način kako bi došao drugi do Tanje. Fino, ja vam želim, ako ne budete imali kuma, jednog dana javite se. Doviđenje i prijetno, a kad je pomenula već Tanja... Borisavu Jorviću i Radmila Bogdanoviću, pitanje u vezi Kosova. Pa me interesuje, šta namerava radikalna stranka da uradi u vezi onih emigranata od 45. na ovamo, koji žive u našoj državi, ne priznaju našu državu, a uživaju sve privilegije? Pa ako poznajete program Srpske radikalne stranke, mi ćemo to sve lepo da proteramo u Albaniju. Kratko i jasno. To je pokušao i Ranković, 63. 64. pa nije... Nije imao dosta veliki buldožer, ili tako? Vidjet ćemo. To treba tako da ogurete ili kako? Mislim... Ne, sami će oni da idu, ništa se vi ne bojite. Da vidimo da li je neko možda od posjetilaca u studijima... Gospodine Mićo. Aha, oproste. Jedna molba za vas. Da li bih mogao da budem gost vaše emisije sljedeći utorak? Sljedeći utorak? Da. Aha, pa dobro, ja sam zvao Cindy Crawford.
i ovoga... Mislim da sedim u publici. Richarda Gira, a u publici? A, pa to nema problema, mislim. Da li smeš na kraju da poljubiš Tanju Mitar? Šta će mi se desiti? Na to ne piše sigurno. Vidjet ćemo, a? Pa ne znam da ste onih koji se plaše ili onih drugih. Pa ja ću da reskiram život. Šta da radim? Dakle, izvolite, da li ima neko pitanje? Vi, izvolite. Ja najprije želim da pozdravim gosti koji su pozvani u večerašnju emisiju, a moje pitanje je više tehničke prirode za tebe, Mića. Samo reci mi, pošto ja znam slučajno tvoje ime i prezime. Ja sam Berica Jokić. Iz Berana? Iz Berana, da. E, a zašto vi ne promenite na ovom pečatu, još uvijek piše Ivangrad i stalno piše Ivangrad? Pa to ste sad počeli da minju, prvo sa supom su počeli sa ličnim kartama i to, pa će pitanje tehničke prirode više. Da li postoje neki pregovori to da se minimaksovizija prenosi na širem području, mislim, da vidi crno vrata. Da program, što... Evo, Tomo je za, ja sam za, Goran i Tanja su za. Znači, samo fali još ovi koji odlučuju da, mislim, to malo prošire. Ja mislim da će to biti jednog dana. Ne znam da ćemo mi to doživjeti, ali u svakom slučaju, Kitor, naš generalni sponsor, je besmrtan, prema tome molim vas reklamu za našeg generalnog sponzora. To je bilo to. Ostanite i dalje uz politiku i pored toga što u 22.45 jedan film, Radio Visoko zove Anđeli, u kome sam ja. Laku noć, dragi moji gosti, spavajte lepo i sanjajte. Ne. Iz preduzeća Kitor javljaju da je Kitor kupio kravatu preduzeća Kitor za 200 maraka. Novac ide za institut Majka i Dete. A sad spavajte nešto lepo i sanjajte nešto lepo, ja ću... Tanju. On television, Hakuna Matata, Kenya in Chieto.